Bukvalno apelujem na ljude, ne samo na vozače i dostavljače, znači 100 dinara, neka se priključe akcije, ako se skupimo nas 300 po 100 dinara, to je već neki novac koji možemo da doniramo nekom. Inače, ja nisam pričao prilikom dostave jer smatram da je malo neprofesionalno da u tom trenutku tražim novac od ljudi, ali na neku svoju ruku i sa kolegama radim to na neki drugi način.